Gospodine Nikoliću, ostavio sam da malo prođe vreme, da se slegne, da tako kažem, ova prošla godina, da prođu sve obaveze i sve ono što je pratilo i sednice i vaše izveštaje na sednici. Evo ga, kreće februar i prava prilika da pogledamo, ja ih zovem stubove, da pogledamo na ono što je u prošloj godini bilo, da tako kažem, karakteristično. Mi smo o svemu tome govorili, ali u našem poslu postoji ono neko čuo, neko ne. I želio bih da, kada govorimo o prošloj godini, da odmah pogledavamo i na ovu koja je krenula u onom smislu. Uradili smo toliko i toliko kilometara, u ovoj godini planiramo da uradimo toliko i toliko. Na početku ću vas pitati, godina nam je postala navika da konstatujemo da su godine teške. I ova za nama bila je teška. U nekoliko rečenica, kroz neke cifre, kako je vi objašnjavate? Pa, godina koja je za nama, vi ste u pravu, valjda u Srbiji sve godine su na svoj način teške. Ali prošla godina obeležila upravo jedna situacija gde, verovatno, nismo mi krivi u Srbiji, ali zbog nekih globalnih poremećaja, došlo je do enormnog povećanja cene materijala, do povećanja cene energije i sve to i te kako uticalo na naše poslovanje, na naše planove, znači na nesigurnost u poslovanju. Ali uprko svemu tome, mogu sa zadovoljstvom da kažem da smo mi 2022. godinu završili sa pozitivnim finansijskim rezultatom. Vodovod će imati nekih 18 miliona pozitivno u plusu, pozitivno poslovanje. Nas cilj naravno nije samo pozitivno poslovanje i finansijska sredstva koje će stajati na računu, nego pre svega i ostvarenje plana investicije. Znači, kada su investicije u pitanju, planirali smo nekih 41 milion, ostvarenje je 44 miliona. Znači, ne samo da smo ostvarili investicije, nego smo i prebacili taj plan. I to su neki osnovni postulati o kojima govorim. I naravno, uz konstataciju da čini mi se da su svi imali uredno vodosnabdevanje. Znači, imamo tri stvari. Nadam se zadovoljstvo naših sugrađana da bez obzira na klimatske promene, da li je to hladno, toplo, svi imaju uredno vodosnabdevanje, da smo pozitivno poslovali, da smo ispunili plan investicije. To su osnovne stvari za 2022. godinu. I ja moram da iskažem zadovoljstvo ovoj time. Znači, čak smo napravili, čini mi se, jedan rekord. Mi svake godine menjamo nekih 3, 4, 5 km vodovodne mreže, što u gradu, što u selu. U 2022. godini smo zamenili negdje skoro 8 km vodovodne mreže. Znači, možda neko kaže, pa dobro, a šta je to, nije mnogo. Ako uzmem u obzir ovo što sam rekao, enormno povećanje cene materijala i energije, mi smo, čini mi se, napravili dobar posao u prošloj godini. E sad, vi ste pomenuli odmah što je tako, da su se cene menjale. Faktički je to trebalo da utiče ako ste, evo, predlog na pamet, planirali 8 ili 10 km nečega, a s obzirom da su cevi, troškovi povećali, da li su to pomeranje cena uticalo da uradite manje ili ste uspeli da zadržite tempo uz napomenu da ste razmišljali i o vašim korisnicima? Pa, iskreno rečeno, evo, otkriću vam, ajde, nije to neka tajna, ali kako smo uspjeli uprkos tom povećanju da sve to radimo. Tako je. S obzirom da imamo dobru saradnju s dobavljačima, unapred smo nas obavestili o tim velikim povećanjima cene i kako smo, čini mi se, što se naše likvidnosti tiče, imali dovoljno para, mi smo praktično za 6 mjeseci unapred kupili po starim cenama materijal. I na taj način poprilično domaćinsko poslovanje, na taj način smo na neki način amortizovali ta poskupljenja, koje nismo u potpunosti mogli da izbegnemo, jer sledeća nabavka je naravno bila po tim većim novim cenama. Ali smo značajno amortizovali taj prvi udar i to je do nekle doprinjelo da se ne oseti previše na našem poslovanju. Ali vi naravno morate da budete likvidni, morate da imate finansijska sredstva da bi mogli u nekom trenutku da reagujete. Tako da, evo, kažem, kada govorimo o ovim stvarima, samo ću vam navesti jednu ili dve stvari. Cene materijala, cene cevi su porasle za neki preko 50%. To je ono što mi koristimo svakodnevno. Cena električne energije je bila pre godinu i po dana 6 dinara na tenderu koji smo dobili, sada plaćamo po kilovatu 12,3 dinara, znači duplo povećanje cene. Sve su to, kažemo, veliki udari, ali smo pokušali da se snađemo, da evo na ovaj način, da nekim unutrašnjim rezervama,
da se to ne osjeti na investiciji. Ne samo da se ne osjeti, nego da bude i više nego što su bile. Vi ste imali jednu investiciju koja je direktno, da tako kažem, pa ajde da upotrebim izraz, uticala na snabdevanje, a to je u kišnim vremenima kada pogotovo izvorište Krupačko, vi ste napravili jednu investiciju koja sad omogućava da ni vas ni nas više ne boli glava kad je nevreme. Da, i pre svega sve one koji žive u Tijabari, oni su imali, čini mi se, najviše problema, znači svake jače padavine ili evo sada topljenje snega kada dođe, uvek smo imali problema na Krupcu, dolazi do zamućenja izvorišta, znači opet najkvalitetnije vodosnabdevanje iz izvorišta, ali to ima i neke svoje posledice, kod velikih padavina dolazi do zamućenja. Evo već nekoliko godina čini mi se da smo i zaboravili na taj problem, to više niko ne pominje. Zamućenja se naravno na izvorištu dešavaju, ali to naši potrošači ne osjećaju. Znači, uložili smo mnogo tamo para, 1.800.000 evra, ali čini mi se da je svaki dinar ili svaki evro koji je uložen potpuno opravdan, jer sada jednostavno bilo šta da se dešava, mislim da grad Pirot ima uredno vodosnabdevanje bez ikakvih problema. Što se vode tiče, veoma često ja obilazim sela, značajan problem je i vodosnabdevanje sela. Ja sećam, stalno ponavljam to, da su ranije meštani, kada im se kaže saradnja sa vodovodom, bežali. Međutim, jedno selo za drugim, već se povećava taj broj sela koje sarađuju sa vama. A to je jako bitno i za, da tako kažem, povratak ljudi na selo, jer voda je voda. A kada govorimo o povratku na selo, ali i ostanku na selo, znači morate ljudima da omogućite osnovnu infrastrukturu da bi mogli tamo da žive normalno. Znači, mi smo se nekih 7-8 sela koje su bile u sistemu vodovoda sada došli do 23 sela, a to opet čini negde oko 92% stanovništva Pirotske opštine, koje su pod ingerencijom javnog preuzeća vodovoda i kanalizacije, a to opet znači i otklanjanje kvarova i provera kvaliteta vode, znači jedna apsolutna kontrola. Mislim da je to poprilično značajno, da smo sa nekih opet 14.500 korisnika došli do 17.500. Znači, to su ta nova sela u našem sistemu i trebalo je mnogo truda i dosta para da se ta sela koje smo uzeli u naš sistem dovedu do nekog, moram da kažem, normalnog stanja. Poprilično su bili ti vodovodi zapušteni, to su ljudi nekada radili, improvizovali. I malte nekada dođemo tamo u mnogim selima ili će to bar u narednom periodu trebati, mora da se krene bukvalno od nule. Ja očekujem naravno da mi taj trend pomoći selima nastavimo. Imamo još dosta sela. Zadnje selo koje se ušlo u naše sistemu je selo Nišor, koje znamo da je ranijih godina ili ranijih 10, 20, 30 godina imalo problem. Pa eto i to smo rešili. Ove godine selo Nišor imalo uredno vodosnabdevanje. I upravo je to sad putokaz ili preporuka da javno preuzeće vodovod tamo gde preuzme gazdovanje ili preuzme vodovod, da to funkcioniše onako kako treba. Nas očekuje još nekoliko sela za koja moram da kažem da su poprilično problematična, tipa selo Jalbotina, gde tamo jednostavno nema dovoljno vode, gde smo sada malo stali zbog nekih birokratskih problema i čekanja dozvola iz raznih ministarstava. Ali ja se nadam, evo, deo opreme je već u našem dvorištu ovde, čekamo čim dobijemo te dozvole da tamo uradimo još jednu istražnu bušotinu, da ugradimo kompletnu infrastrukturu koja treba. Ali procena je da će recimo za jedno ovako malo selo biti potrebno najmanje 10 miliona dinara da ga dovedemo na neki nivo. To podrazumeva novu mrežu, podrazumeva rezervoare za vodu, ali ćemo bit ćemo uporni kao što smo bili za selo Nišor, znači da rešimo i taj problem. Spomenuo sam selo Jalbotino zato što čini mi se ono u čitavoj ovoj priči u Pirotskoj ima najviše problema, jer tamo jednostavno nema dovoljno vode. Biće još sela, selo Srećkovac, pa ima još dosta sela koja to žele saradnju. Ja se nadam da ćemo polako taj procenat od 92% stanovništva povećati i da će maltene skoro svi u Pirotskoj opštini imati uredno vodosnabdevanje. Sad, to je 2022. Da samo zaokružimo, da bi sve to sad rekli za 2023. Iznos koji je ušao u sve to što ste radili? Koliko ste para potrošili za ovo što ste rekli?
Sve ovo što sam govorio, a govorimo za 2022. godinu, da. Znači 44 miliona dinara je utrošeno za ovu namjenu. Znači da ne zaboravimo, možda da podsjetimo, veoma brzo se zaborave ulice koje smo radili, znači od Carice, Milice, Senske, revolucionarnih sindikata, od semafora pa sve ovdje do Lidla ili do vodovoda, potpuno zamjena vodovodne mreže, Stojana Miladinovića, znači negde oko preko 3 km u gradu je zamenjena vodovodna mreža i opet smo radili od Krupca do Trnjane i do Velikog i Malog Jovanovca, znači to su atarskim putem smo radili ovu novu mrežu, negde oko 5 km je ta mreža uz sokake u selu Gdjilan, selu Poljska Ržana, znači imamo tu još neka sela, neke sokake koje smo radili i kao što vidite čak smo u prošloj godini više uložili u sela nego što je to bilo gradska teča. E sad, dajmo u 2023. kada su ove investicije u pitanju, rekli ste cifre, teško je u ovom vremenu, ne samo u Srbiji, svuda, praviti planove, praviti budžete s obzirom na rast cena. Međutim, neko ko ima iskustva, neko ko se domaćinski ponaša, on pravi racionalne planove. Kako izgleda vaš plan za ovu godinu? O ovome o čemu smo govorili. Da napravimo tu komparaciju. Da, naravno. Znači, u planu za 2023. godinu smo ušli malo opreznije. Tako je. Jednostavno, bilo nam je, čini mi se, kao nikada sada teško da napravimo plan za sljedeću godinu, pre svega zbog jedne nepoznanice, a to je koliko će biti cene energenata. Ima najave da će još dva puta poskupiti električna energija u ovoj godini, a mi imamo negde oko 30 mernih mesta. Svako merno mesto znači da postoje pumpe koje troše električnu energiju. Govorimo o ovih 23 sela, govorimo o gradu i to nam je značajna stavka. U nas plan za sljedeću godinu recimo stoji 50 miliona dinara samo za energiju, za električnu energiju. Uprkos tome pokušali smo naravno da u najmanju ruku ostane iznos investicija na nekom nivou koji je bio u prethodnoj godini. Tako da nekih 15 miliona dinara smo odvojili za ulice u gradu, nismo ih definisali još uvek dok ne dogovorimo sa direkcijom za izgradnju koje će to biti ulice, da bi naravno oni mogli kasnije da sve to asfaltiraju. 10 miliona dinara smo odvojili za sela, tu već znamo da ćemo verovatno raditi straničenje Sopot i neke ulice u selu Gnjilan gde imamo česte kvarove. I ono što kao treća stvar, to je nastavak izgradnje kanalizacije u selima. Mi smo maltene, dajde da kažem, 95% poslova u selu izvorka rekanalizacije u pitanju završili. Ostao je jedan deo ispod puta gdje imamo tehničkih problema danas i to ćemo rešiti. I ono što je u našem planu, želimo da nastavimo tu priču sa kanalizacijom. Nemojte kanalizaciju, još posjećemo posebno o kanalizaciji. Još uvek voda, šta? Kako šlo u plan i to povećanje cene, pa da pomenemo i naplatu, eventualno neka nova izvorišta, i, dakle investicije kada je voda u pitanju. Pa ja sam pomenuo dve najvažnije investicije, one su bitne zato da bi imali što manje kvarova, što manje gubitaka u mreži, tako što je. Manje gubitaka, više vode za naše potrošače i to je zato ovo je veoma bitno. Što se tiče naplate, mi smo, sada kad smo izveli računicu u 2022. to će biti oko 96%, što je za procenat 2 manje nego što smo imali prethodnih godina, ali je to opet jedan izuzetno visok nivo. Vaše pitanje je bilo i oko cene. Mi smo od 1. januara korigovali cenu za 4%. Jasno nam je da mnogo toga je poskupelo, najviše čini mi se hrana i da svako poskupljenje jeste strahoviti udar na džep potrošača pa i naših sugrađana. Upravo zato smo gledali da to poskupljenje bude što manje. Ali mi u 2023. godini nemamo predviđeno ni jedan jedini dinar iz budžeta lokalne samouprave. Znači sve ovo što radimo, ovih 40 ili 44 miliona dinara, sve je to od naplate vode. Da li je u pitanju grad, da li su u pitanju sela. Da bi održali taj nivo investicije i da bi svi imali vodu, nažalost, kažem, zbog ovih cena energenata morali smo da korigujemo do neke cenu vode. Još bih hteo da dodam, oko nekih budućih izvorišta gde već nekoliko godina radimo i to je Sarlah, potencijalno izvorište sa 30 litara u sekundi. I u jednom trenutku smo naišli na jedan poprilično
iznenađujući problem, a kada smo zatražili istražno pravo, dobili smo odgovor od ministarstva da je to već zauzeto. Što je za nas, moram priznati, bila jedna šokantna informacija. Uz neke dopise i pisanija, mislim da smo opet došli u situaciju da ćemo mi vratiti ono što je u stvari naše. Tako da želimo da sprovedemo u ovoj godini još jednu proceduru, neophodno je brdo nekih elaborata, dozvola raznih ministarstava, da bi na kraju krajeva mogli i to izvorište sa Saraka da privedemo nameni, da nam to bude neka zlatna rezerva, eto, za neke godine možda gde bude suša. Vi ste bili u 6 vodovoda u Srbiji, koji je na izvjetan način obezbeđivao sredstva, da podsjetimo na KFE. Dakle, sve su to bili načini poslovni koji su doneli rezultat. Šta je sa tim? Je li to završeno? Imamo li nade, nemojte postrojenje da još dirate, to ćemo na kraju, ima li nade da još negde nešto dobijemo, a da mi manje platimo? Pa, postoji jedan projekat, moram o njemu da govorim, možda ste vi to hteli da bude na kraju. Znači, kada sam pomenuo plan za plan investicija za 2023. godinu, ja sam naveo maltene ove neke naše tekuće poslove, zamene, organizacije, i to su tekuće poslove. Postoji još nekoliko stvari jako skupih i jako vrednih, ali isto tako jako važnih za vodu. Pre svega to je solarna energana 150 kW na Berilovcu, koja će biti potpuno dovoljna da pokrene dve pumpe, tako da mi maltene ne bi trošili više električne energije iz mreže EPS-a. Mi smo uradili ono što smo mogli do sada da uradimo, znači uradili smo idejni projekat i dobili uslove Elektroprivrede, na koji ste čekali, čini mi se, poprilično, ali smo praktično spremili projektnu dokumentaciju da možemo da konkurišemo za donacije. Neophodno je najmanje 150.000 evra za jednu ovakvu investiciju. To nismo stavili u naš godišnji plan, ali će nam to svakako biti na vrhu prioriteta naših aktivnosti u 2023. godine. Zna se pod kojim uslovima se dobijaju ti evropski projekti. Jeste vi podvukli liniju, završen KFE, overen, je sve bilo okej, nema nikakvih repova? KFE prva faza oko vodosnabdevanja je završen potpuno uspješno. Tako. 2 ili 3 godine po završetku svega imali smo direktno iz Frankfurta proveru KFE-a, znači za svaki euro koji je potrošen, i naravno dobili jedno mišljenje u pisanoj formi da je sve urađeno onako kako je po projektu, da je sve urađeno po planu, i čini mi se da je to uvek i preporuka za neku dalju saradnju o kojoj ćemo možda pričati ovo i sada, to je pre svega postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. E sad, dajmo na kanalizaciju. Prošla godina, ova godina? A prošle godine smo nekih 5 miliona dinara uložili za radove u selu Izvor, kada je kanalizacija u pitanju. Ja sam već pomenuo da tu imamo još sasvim malo posla, ima tehničkih problema, jer želimo gravitacijom da to odlazi prema postrojenju, da ne bi pravili dodatne troškove. Ali isto tako smo sada stavili nekih 4 miliona dodatnih za izgradnju kanalizacije u selima na kružnom putu. Ono što očekujemo, da imat ćemo verovatno za možda mesec dana potpuno projektnu dokumentaciju za Veliko selo i za Veliki Mali Jovanovac i Trnjano. Najbliži izgradnje kanalizacije je Veliko selo, jer smo mi u selu Krupac u postrojenju stavili kapacitet rezervni, tako da bi Veliko selo moglo da se priključi na to postrojenje za prečišćavanje, pa će nam to biti najlakše i najprostije, naravno ukoliko tamo ima zainteresovanih za priključak, da krenemo da radimo tokom ove godine i to selo. Još jedno selo koje već možda nepravedno stoji nekoliko godina kada je kanalizacija u pitanju, to je Berilovac, gde imamo projektnu dokumentaciju, imamo građevinsku dozvolu i pokušali smo da konkurišemo kod Kancelarije za javne ulaganja, pokušat ćemo to i ove godine, ili cifra poprilično velika, mislim da je negde preko 40 miliona dinara neophodno da bi ovo selo rešili. Tako da, što se tiče kanalizacije, u ovom trenutku čini mi se da su najbliži Berilovac i Veliko selo, možda korak ispred Veliko selo, vidjet ćemo koliko bude bilo para. A vi ste pomenuli KFE, ali postoji ministarstva naša, postoji Kancelarija za javno ulaganje gde možemo da konkurišemo i da tražimo sredstva. Tako da se nadam da možemo da krenemo i sa ovim selima neki radovi kada je u pitanju kanalizacije. E sad, kao i u nekim drugim stvarima, parking, ulice i tako dalje, tako je Pirot se rastao, razvijao
i direktno uticao na kanalizacijnu mrežu, na kapacitete, na sve ono što vama zadaje problem veliki u kad su velike kiše i tako dalje. I to ste počeli da rešavate, rešili ste, koliko sećam, ono, Kozaračku, ali u tom smislu, ali pogledavate napred? Grad postaje tesan za sve, razvija se, tako da, naravno, i za ovo. Tako je. Znači, mi smo do sad uglavnom govorili o vodovodu, uglavnom su sredstva bila ulagana u vodovod, a čini mi se najmanje u kanalizaciji kada je u pitanju pre svega gradska mreža. Kroz ovaj program KFE-a koji očekujemo, naravno svako ko radi projekat, ako želi ozbiljno da ga radi, mi smo skoro godinu dana vršili snimanje maltirno svakoj šakti i količinu i kvalitet otpadnih voda da bi mogli da dođemo do projekta za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Ali isto tako to snimanje, bili su angažovani konsultanti sa strane, je pokazalo da u nekim ulicama je neophodno da se izvrši rekonstrukcija. Tako je. Mreže. Ono što je poprilično veliki problem, to je, čini mi se, neću reći brza, ali urbanizacija grada. Pogledajte samo Senjak. Tamo su bile njive, znači kada padne kiša, zemlja upije vodu, sada imamo beton. Evo ovde preko puta vodovoda je kompleks Lidl, zgrade, opet beton, opet voda, sva odlazi u kanalizaciju. Mislim da smo poprilično povećali pritisak na kanalizacijsku mrežu, umjesto da to možda bude obrnuto, neke zemlje poput Austrije su to radile obrnuto. Na svaki metar ili kvadrat betona neko je bio obavezan da napravi još dva kvadrata nekog parka da bi zemlju upijala i na taj način rasteretili kanalizaciju. No, bez obzira sada na ove probleme, znači razvoj i urbanizacija su neminovni. Pokušat ćemo kroz ovaj program KFE-a. Predviđeno je 2 miliona evra za kanalizaciju u gradu, znači za sanaciju, rasterećenje ili možda povećanje kapaciteta. To će potrajati verovatno 2 do 3 godine najmanje, ali svakako evo po prvi put će biti odvojena značajna sredstva i za kanalizaciju u gradu, odnosno za rasterećenje ili za sanaciju u onim delovima grada gde imamo problema. Izdvojit ću jedan problem, samo ne bih išao na posebne probleme, ali ovaj moram. Radi se o centru grada. Trenutno se, da tako kažem, ne mogu kažem gradi, ali potpuno adaptira bivši dom vojske. Znamo kakva je situacija dole, znamo nivo kanalizacije, nivo vode, razlike i tako dalje. Bivši 1. maj, bivši polet, prodavnice, dom vojske, sve je bilo pod vodom. To je hirurški zahvat koji treba raditi. Pa, nažalost, problem je unazad 20, 30 ili više godina kada su projektanti ili već koji rado postavili ispod nivoa... Nisu gledali cevi, u budućnost. Tako je, nisu gledali kote cevi, znači postavili infrastrukturu ispod te kote i svaka jača kiša naravno napravi problem. Dom vojske je to nekad bio rešio tako što si imao pumpe za prepumpavanje, pa dok je sve to funkcionisalo, tog problema nije bilo. Vezni trakt ima isti problem. I tu bez nekih većih... Lepo sam rekao, hirurški zahvat. Je, jednostavno to ne može da se reši, odnosno jednostavno moralo da se predvidi, kao što smo pričali za Kozaračku, za podrume, ispod neke kote, ispod nekog nivoa, ne mogu se da postoji u podrumu slivnik, niti bilo kakva kanalizaciona infrastruktura. To moram da kažem, jer jednostavno u ovom trenutku nema brzog rešenja, znači sve ono što je ispod nivoa cevi ili u ravni sa cevima, problema će biti. Pa neće valjda se plavi ponovo dom vojske ili... Mislim da neće, ja se nadam da su... Jesu preduzimaju neke stvari? U ovom trenutku vodovod nije bio direktno uključen u sve to, ali ja mislim da na neki način će se to rešiti. Znači, ne mogu na ovo pitanje da vam odgovorim. Nije vodovod uključen bio direktno ni u radove, ni u sve ostalo, ali svakako se nadam da taj problem neće postojati tamo. I konačno ono što ulazi u istoriju, to je postrojenje za otpadne vode. Pirot bi time dominirao, da tako kažem, među gradovima i u potpunosti bio ekološki grad, zeleni grad. A ja, kao neko ko živi u Pirotu... Krupan zahvat i to je istorija, ja bih rekao. Da, da.
Ali moram samo još jednu stvar da kažem, kao neko ko živi u ovom gradu, da čini mi se Pirot prednjači u mnogim oblastima, ne samo u ovoj zelenoj agendi ili već kako da je zovemo. Ono što nam nedostaje, to je svakako veliko postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Moram da vam kažem da selo Izvor ima postrojenje za prečišćavanje, da selo Krupac ima postrojenje za prečišćavanje, da sva voda koja protiče kroz grad Pirot je prečišćena, nije zagađena, tako da su to već dve velike stvari koje možda jesu male po kapacitetu, ali što tiče ekologije tek su bitne. Ovo očekujemo ove godine, raspisivanje tendera. Kakvi su koraci tu? Šta ide koraci, jedno po jedno? Da, da, upravo tako. Pravili se više tih koraka i varijanti se pravila, ali iskreno rečeno kasnimo skoro godinu dana. Ne krivicom vodovoda, to su sad neki problemi mimo nas na relaciji država Srbije, država Nemačka, potpisivanje ugovora između odgovarajućih ministarstava i čak još uvijek do kraja nismo rešili taj problem. Problem finansiranja, gde je predviđeno 50% donacije, 50% kredita. Mi pokušavamo i borimo se da povećamo iznos donacija, što bi bilo jako povoljno za grad. I vidjet ćemo, upravo je to sad razlog zašto se možda još malo okleva u finalizaciji čitavog ovog projekta. Ima nade da taj procenat donacija može da bude veći, a deo kredita manji. Ono što je predviđeno, to je da se do sredine godine uradi tender, da se izabere izvođač radova i može u drugoj polovini godine prvi zemljani radovi. Kažem, ja sada govorim o nekim orijentacionim aktivnostima koje bi trebalo da bude. Nadam se da ovi neki globalni svetski problemi neće uticati na dinamiku ili na realizaciju. Ko će biti to glavni finansijeri? Prvo, finansijeri, naravno država Srbija i KFE, kao što sam rekao, vidjet ćemo u kom odnosu će to biti kredit i donacije. Ministarstvo građevine, sve ide preko ministarstva, sva plaćanja idu preko KFE banke direktno izvođaču, znači ništa ne dolazi ovde u vodovod. I pre bilo kakvog plaćanja potrebno je da to overi konsultant, u ovom slučaju SETEK, da overi KFE banka, da overi odgovarajući ministarstvo. Znači neka trostruka ili četvrostruka provera postoji pre plaćanja bilo kakve situacije. Govorim o iskustvu naše iz nekog prethodnog perioda kada smo sarađivali s KFE bankom. Ko radi projekat i ko plaća projekat? Kompletno KFE, odnosno konsultant, odnosno firma koju oni budu izabrali na tenderu, znači oni su obavezni da sprovode odgovarajuće tendere i zaduženi su naravno za praćenje čitavog tog projekta. Sve prognoze su nezahvalne, ali kada bi sve bilo gotovo? Kakva je dinamika? Od trenutka kada se krene sa radovima, neke dve godine je potrebno da se završi, kažem, od trenutka kada se krene sa radovima, a ono što sada mi kao lokalna samouprava ili mi kao vodovod preuzimamo, to je da onaj deo posla koji nama pripada, to je recimo put, još uvijek nije rešen do samog postrojenja. Postoji prelazni put alternativni, ali znači tamo mora da se uredi i projektuje put. Mislim da direkcija... Lokacija, imovinski odnosi... Imovinski odnosi rešeni, put se rešava, direkcija radi taj deo. Naše će biti da dovedemo vodu, optički kabel i ostalu infrastrukturu. Na kom je to prostoru i gde će biti baš? A orijentacijeno za sve naše sugrađane, nedaleko od naplatne rampe, znači to je bukvalno možda na nekih stotina metara. Ili ispod ATP-a, ako je to nekome bliže ta relacija. Tako da, ono što je najbitnije, tamo smo rešili ovaj parcela, odnosno grad Pirot je rešio imovinske odnose. I ja sam se juče čuo sa predstavnicima ministarstva građevine. Pohvalili su nas da od svih gradova, a još 7 opština je u čitavoj ovoj priči, da smo mi najspremniji za ovaj projekat. Tako da sve ono što je u našim rukama, u našoj moći, mislim da smo se spremili i da možemo da prihvatimo jednu tako veliku investiciju. A ona će zajedno sa rekonstrukcijom vodovodne kanalizacione mreže u gradu iznositi negde preko 15 miliona evra. Gospodin Nikolić, verovali ili ne, razgovaramo 29 minuta i 18 sekundi. Imamo dovoljno vremena da istaknem nešto što je jako bitno. Vi i ja smo nedavno u Hali Kej o tome razgovarali. Javno preduzeće vodovod i kanalizacija, kako se sad to moderno kaže, je korporativno odgovorno preduzeće.
uskačete uvek kada je potrebno. U mnogo toga ste već učestvovali u humanitarnim akcijama, pomoći sportskim klubovima, kulturnim manifestacijama, što je jako bitno. Sve zavisi od čoveka, ali vi ste čovek koji ima taj osjećaj i verujem da imate punu podršku i svojih radnika, a naravno Piroćanaca sigurno. Ovo je naš grad. Neko voli fudbal, neko košarku, neko pozorište, neko balet. Da. I tamo odlaze naši komšije, deca, unuci, kako god. Mislim da svi treba da se uključimo u ovoj priči. Znači, sam grad Pirot odvaja mnogo sredstava za sve ovo o čemu pričamo, ali para nikad dovoljno, pa bilo bi jako dobro što više privrednih subjekata. Da li su to javna preuzeća, da li su to privatne firme, bilo bi dobro da se uključe u jednu takvu priču. Kada ima više učesnika, onda se odvoji manja suma, pa nikome to nije preveliki teret. Ali bi mnogo značilo svim ovim i klubovima i organizacijama koje se bave, čini mi se, jednom jakim značajnim društvenim radom, a to je da okupe mlade, da ih usmere na jedan dobar, kvalitetan sportski život. I upravo zato čini mi se da meni je drago ako sam mogu da pomognem klubovima. Poneko je to možda i kritikovao, smatrao da ne treba. Ja mislim drugačije. Mislim da svi mi treba da učestvujemo u ovom životu našeg grada. Ovo je naš grad, drugi nemamo. Tako je. Da. Hvala lepa za razgovor.